se organizuješ tamo. Samo stati. Pa vidimo. Može, kako da ne. Ide se šapu. Jelena. Ne, dobro. Hoćemo sa mnom. Šta treba? Da slikaš. Pa dobro, nije dobro. Slika pred Marinu. Ne, bre. Daj ovoj dvojčici, evo ona. Ja bih sad samo predložio da vi budete ovdje isto pored ovih kutija, da se vi dobro... Ajmo mi, a vi između biti. Vi ste nam jako bitni, možete vi vas dvojice sa te druge strane. Dođi ovdje kod mene i Marije, tako. Ovdje. I Milan. Ajde, ti si visok tu, stani iza. Ajde, to. Tako. Za kozaci. Samo da se vidiš. To se naučiću. To je to. Jesmo snimili, slikali, jesmo. Ajmo to pravo to. Prava Softina. Je li isto organizovano? I mi kao... Je li isto kako idemo? Isto. Kad vi... Si izbacio, druže? Da, brate, live, to. A tebe si možda budeš ispred, da se vide ostali. Budi samo ispred. Malo, pusti. Stići ja, samo da vidimo. Poštovanje na mamu. Poznao sam mojim sinom. Moj sin. Evo smo u gradu Čačku, predajemo listu za odbornike ispred ruske stranke. Da. Uzmi snimaj. Jeste, ajde. Ide uživo, da. Samo uspravno. Nije dobro izbaci. Sad lama kad vas ne budete bez maski uopće. Pa jer, nećeš verovati. Ti imaš. Ide uživo, ovo ide uživo, budite. Ovo ide uživo, sad snimak. Ovo sad ide uživo. Predavanje liste stranke Rusa Srbije ispred opštine Čačak. Na čelu sa kozacima. Ajde kume, iskreno ti pjesma. Ti mi desno, ti mi desno. Alo? Što te nema, brate? Pa jebi ga, već počelo. Sad, evo, ulazim uopšte. Važi, ajde. Daj, neko srče, onaj najjače rukama, nek srče.
Joj, ko da se penjam treći sprat. Evo, gotovi smo. Ova zgrada je stara, znaš koliko? Ma znam. 300 puta renovirana. Ma nema, evo, sve okej. Ajmo, idemo.